Još malo 11, ovdje sam već dugo vremena. Već nekoliko dana, Boga mi i više. Ljudi iz Dobrodolske ulice pišu za ovo i kažu dođi Paune. Samo što nisu rekli ako smeš. Da vidiš kakva je naša Dobrodolska ulica. Evo, ja sam došao, video i šta mogu da vam kažem. Mogu da vam kažem da je katastrofa, pogotovo ovaj krak desni gdje sam bio. Objavit ćemo ovo, pa šta bude bit će. Inače, oni su Dobrodolsku, Žućko čeka miranje, oni su Dobrodolsku radili dotle i tu su stali. Dobrodolska 78.